Imate 3 sekunde da lajkate ovaj video, zaštitite subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad, 3, 2, 1, 0. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i ostavit ću nekom od vas srce na komentaru. Pozdrav štiteri moji i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta ja i Jakov igramo Brawl Stars, tak da brzo izgrmite sa lajkom ako želite još Brawl Starsa. Mi štiteri moji nećemo duljit, idemo u najbrutalniji video koji ste gledali. Mislim bio je jedan takav, ali ovoga puta sa mnogo, mnogo boljim update-om. Idemo u video. Moji, evo nas u Brawl Starsu, znači danas, pošto ste podržali video, znači nenormalno. Skoro smo došli do 30.000 lajkova, ali ja znam da će taj video biti na 30.000 lajkova, tako da ću ja ispoštovat vas, jer nikad se ne zna kad će šta, uglavnom, tako da ću ja ispoštovat vas. Nemojte zabraviti lajkat ovaj video, zato što puno znači, lajkajte ga, znači hvala vam puno. Nemojte zabraviti ako vas zapratiti na Instagramu, dolje u opisu vam se nalazi link i možete zapratiti i mene da dođem više do 50.000 followera, znači wow, idemo tam do 100.000, logično je, mislim ajmo. Pa nemoj me ljuti, pa te gledaj tu. Jesi ti smiješan. Uglavnom štiteri moji, kao što možete vidjeti, ja sam obećao vama, ako ćemo imati 30.000 lajkova, da ćemo kupiti novog brawlera. Znači kupit ćemo sve, to će trošit ćemo gemove da dođemo do novog brawlera. Tako da, budite spremni sad za ovaj video. Kad se ulaži u shop, i kao što možete vidjeti, kupit ćemo 950 gemova. To je jako puno, tako da lajkajte video, ja mislim da ovaj video zaslužuje lajkove. Jakove, reci njim. Lajkajte video. Tako, znači lajkajte video, sad će kad se to kupit i onda ide Jakov na otvaranje. Kao što možete vidjeti u Brawl Passu nam se nalazi još mnogo kutija, tako da ćemo brda kutije danas otvoriti. Točnije neću ja, nego Jakov otvara ovog puta kutije. A mi sad idemo kupiti gemove. Plan štiteri moji, sada kad smo kupili gemove, znači imamo 1075 gema. To nikad u životu nisam imao na akauntu. Svi koji pratite me na Brawl Starsu znate i sami da kad se nikad ovoliko gemova nije imao. Najviše smo imali ja i Jakov, ja mislim da je 500 i nešto. Ja ću prepustiti Jakovu da otvara sve redom i da kupi novog brawlera. Jakove, izvoli. E, ajde, sad lijepo otvara. Da, znači zato što nemamo novog brawlera moramo dobimo, znači sve to otvori, tako bravo. Znači 100 powera, znači jedino mi je glupo što ne možete na preskokce otvarat i morate baš ići po redu. Kupi tu 30 gemova, slobodno. Slobodno, znači otvori kutiju, ajde. Znači sve imaš pravo, sve otvori Jakove, znači kupi, potroši 30 gemova, otvori jednu i drugu kutiju. Polako, nemoj žuriti jer buš nekako kliknuo i onda bude nebu dobro, znači nebu dobro. Nadamo se nekom star poweru, štiteri moji, možemo još jedno nekolicinu, pa, znači 20 gemova smo dobili, nije loše, koliko smo već potrošili. Ko će zbrojit koliko smo gemova potrošili, napišite to dolje u komentaru, znači ko napiše ispravno koliko smo ih potrošili, dobit će srce na komentaru. Kupi gem, slobodno kupi tako, po redu idi, znači kupuj, ali kupi. Sad otvore ovo, nastavi dalje, bravo. Tu, Jakove, bro, dobili smo gadget za Karla, nice. Otvare, znači nadam se da ćemo sve imati otvoreno, zato što ćemo fakat puno toga otvoriti. Ok, dobili smo token, dobili isto nice, to će nam isto puno pomoći za cijeli... No, nice! Još jedan gadget, gadget za za Spike-a. Tu! Znači ovo će biti brutalno otvaranje, kupi Jakove slobodno. Dobro, ok, 50. Golda nije loše, 30. Znači maksat ćemo novog brawlera na max. Ajde, otvorite megabox. Znači molim te Bože, na ovom megaboxu bude neki star, ništa dobro. Ali u ovom da bude, neće mi biti u ovom. Ma neće, sigurno. Oće, tri stvari, ne loži. O, gadget za Sprouta, gadget za Shelly i gadget za Broka. Tri gadgeta. Što je ovo, Jakove? Tri gadgeta. Štiteri moji, ako je neko od vas dobio 3 gadgeta u jednom boksu, nek da piše u komentaru, ja ne vjerujem. Znači 3 gadgeta. Au, ja sam lijepo rekao, ovo će biti najbrutalniji video. Otvori, ajde. Jako, ja sam hajpan, totalno sam hajpan za novog brawlera. Daj, otvori to, tu otvori, ovo otvori, tu viša ti malo ga. A daj priča nešto, kako ti, ajde ti priča, nešto malo, ajde. Meni tako dobro. Pričaj na dojč, ajde na dojč. Kako, ne? Pričaj, tu! Star favorita Colta, to! A bravo Jakove, daj pet! Daj pet! To, dobili smo, znači... Okej, dobro, kupi. Znači, kupi. Malo si kupio više, ali nema veze. Otvori ovu kutiju, znači dobre. Imam neki feeling, štiteri moji, da su povećali malo, da lakše možemo dobiti stvari. Ne! Čekaj, polako, prvo otvori, onda kupuj. To! Znači, samo... Ma ja, tako, to.
Hajde, molim te da dobijemo neke žmure. Dobre, već smo dosta realno i dobili, ali nikad se ne zna, možda nešto opet dobijemo. Kupi. Otvori, pokupi. Tako, to. Znači, 46 malo smo dobili, ali dobro, nećemo se žaliti, nećemo biti. To, otvori Big Box. Ajde, Big Box. Znači, dobro, i kupi to. Ne više, otvori novog brawlera, Jakove. Ne. Ne, trebao si prvo brawlera, onda Big Box, ali nema veze. Titri moj, evo novi brawler. Znači, imamo Chromatic brawlera, Gale-a. Znači, ne žari. Ništa, ne više, ne kupuj, ne troši. Sad idemo to. Znači, ček, stani. Otvori, ajde, nema veze, otvori kutiju, ajde. Pošto mi donosiš sreću, otvori ti kutiju. Znači, Pavel za njega. Yes! Jesi vidio? Znači, sad ćemo ga maksat, ali čekaj sad ovako. Sad ćemo otići. Nitri moji, imali smo 1062, ako se ne varam, gema. Napišite dolje u komentaru koliko smo ih potrošili, ako sad imamo 565. Ko napiše točno, dobit će srce na komentaru. Sada Jakov nastavlja dalje sa otvaranjem. Znači, Jakove nastavi prvo ove male, pa ćemo onda Big Box za kraj. Može? Ajde, znači otvaraj, znači moramo, samo ti otvaraj, Jakove, lagana priča, znači imamo brda kuće, štitri moji, realno. Znači to otvori. To. Au, ali ćemo ga upgradeat na maks, jel može? Ok, znači dobijamo, nice, i sad ćemo dobiti token doublere. A nije loše, dobro je da dobijemo token doublere, jer nam to puno znači za Brawl Pass, da ga možemo na maksa što brže, jer kad dobijemo token, dobijemo duplo. Znači, nije džaba da se zove token doubleri. Dubleri, kužite kao duple, razumiš, IQ 300kc, to slobodno isto možete pisati, ne želi Jakove, još samo 113 kutija, obični, nije to mnogo, 112, idemo dalje Jakove, možeš ti to, ljudi idemo, lajkajte video, 1 za 2, 2 za 1, 111 kutija, otvara se, dobijamo 10 star pointsa za... Nula! Kaki nula? Buras, nemoj to govoriti, moramo dobiti, a... To je nula, 109 je to. 109 je. Jakov još nije učio do tih brojeva. To je broj. Koji broj? Hundra, to je 100. Dobro, bravo. Ani? Rekla... Tu, dobili smo star power za Rika. Bravo, Jakove, daj 5. Kaj si tužan? Čekaj, kaj si tužan? Za te ovo imamo. Nemamo to. Pa kako, ne bi dobili. Daj 5. Hundrat. 100. Damage radi, da. Ajde, hundrat, ti stisni redi. To. Mislim, otvori kutiju, to mislim. Ja nemam godina 100. Nemaj ti 100 godina. Imam 7. 7 imaš, dobre. Ajde. E, lajkajte moje 7. Hoće reći da lajkajte video, to, jel tako? Da, i tvoj 7. Instagram, to. To hoćeš? Da. E, Instagram, lajkajte mene s mojih 1. Lajkajte 100 euro. Kaj, ako lajkaj, dobije 100 euro? Da. Jakove, prošli video si 5 euro nudio. Sad 100, pa šta ti misliš da ja imam para, ne znam šta, nemoj to raditi. Imaš? Nemam ništa, otvare kutije, ne. Nemoj ljutit. Jebim, budeš iPhone kupio. Ljudi. Sad 98, znači 98 kutija imamo, ajde, otvaraj. No, to nije puno. Hoće ti ja pomogne malo. Hoćeš ja pomogne, možda ja nešto dobijem. Ne. Ma de meni da ja otvarim, teće, nemoj ljutit. Sam se samo otvara, ajde. Aj, štitri moji, ja ću polako da zaspim. Ja budem... Dok on otvori, pa to vam je, znači, bože, znači... Aj, zapspaj. Aj. Hoćeš otvorit više? Pa gdje otvore kutije, šta me zezaš? Ajde, te! Pa što ti misliš da ja imam vremena do sutra? Kad ja čak licim da je neko ko je kupio vrijeme. Hajde! Ej, ala, ali ga otvaraš. Hajde, znači, dobre. Znači samo, e bravo, pametan si ti, to, samo otvaraj, niteri moj neka tako, samo tako otvaraj, to, idemo 25 smo dobili za njeg, idemo, hoćemo li dobiti možda neki star power, idemo, i otvarat ćemo, možda ćemo probati dobiti star power za njega, bilo bi super kad bismo to dobili, ali dobro, potrudit ćemo se, ako ne, doći će nam u shop, imat ćemo previše golda, šniteri moji, ali nema veze, coins nikad dosta, jer sljedeće sezone nam dolazi novi brawler, ako ste vidjeli, a ja mislim da će on doći u PS. Otvoraj kutiju, to ću nam koliko ih ima, koliko ih treba otvoriti, ajde. Znači, sad ga moramo namaknuti. Idemo jako. Znači još ima, maj, oj, koliko je to kutija, e svi koliko sam jedan kutija sam kupio. I to sam se kupio u roku od 3 tjedna. Pa neći, ja sam najći, realno ja sam ovo
doktorirao. To sam doktorirao ovo igri. Znači, otvaraj. Pa čovječe, otvorati kutije. Koliko još ima kutija, mi reći. Aj, otvori pa ćeš kutije. Ja sam mislio da je star povrnik, a di? Ti nisi mislio. Pa šta ti je? Pa šta ti je? Koliko je to, koji je to broj? 59. Sad 58. Ajde, reci ti koji je broj. Reci 57. 57. E, bravo. Ajde, daj Jakove otvori. Ajde, mogu ja sad malo. Sad ćemo šnitri moji i ja ću malo otvarat. Sad će kace da otvara malo. Sad ćemo na mjesec mi, znači, e, sad. Znači, tu Jakove, gledaj. Pa, šta se vrti zvijezdica kad ja otvaram, ona se meni vrti 3 dana i treba. Znači, jesi vidio? Ona se meni vrti, vidi kako se ja vrtu to Jakove. Jesi vidio? U, tu! Gadget! O, to će star power za, za nitu. 20. O, jesi vidio? Star power za nitu. 5-0-0. A, last smo dobili, L smo dobili. 500. Ne! Star power za baby 100! Čovječe, šta smo mi dobili danas? Pa čovječe, pa ja ću, znači, ja ću vrištat. Vrištat ću, aj vrišti ti malo. E, nemoj, šalio sam se. To je bila šala, e, nemoj to raditi. Šalio sam se, ljudi, ja se šalim, a on meni tu po sebi... Jao, jesi ti normalan. Znači, oh my bože. Neću vrištati. Neću vrištati, si normalan. Šta ti je? Eeeej, nemoj to, eeeej, makarena. Nemoj jako, nemoj majke mi, nemoj to dati. Eeej, nemoj, treseš me. Alo, hoj, si normalan. Evo ga. Ne! Gadget za Colta, ma GG. Ne. Ma ne. Gadget za, daj Dynamike. Ho. Ja to nisam imao, ne laži da nisam imao. Nisam samo. Jakove, pa tuči ću te, nemoj mi to raditi. Gadget za Rosu. Pa šta je ovo, ljudi moji, pa ja ću dobit sve. Jakove, nemoj. Ozbiljno, nemoj sad više, nemoj. Pa ti mene sad zezaš. Pa nemoj, ti meni prankaš možda. Ne, Jakove, vidim te šta radiš, nemoj to raditi. Koliko nam treba, jel nam treba još? Pa koliko ćemo mi morat se kupiti za ovog? Džubritara, džubri jedno, koliko ćemo morat daći za tebe? Neću valjda moram big boxove kupovati, koliko mega boxove. Ja ću ga zadavit, zadavit ću ga majke mi. Vidi, džubri neće da se... Ala, još nismo se kupili za ovog. Jojojojojo. A da sam... Au, sve smo ih otvorili. Ja ću ovaj! Dobro, otvori ti, ajde. Džubri. To! No moment to govori. A, on zubre. Dobro je to može. Hajde otvori. Ne ti. Au. Nemoj to govori tako je. Hajde sada. Jo, vidi još malo pozdrav. Hajde otvori. A, koliko ima? A nemoj brzo, polako te otvaraj zato što dobijamo puno. Nije. Dobro, još malo. Dobro. Hajde. Otvori. Hajde. Dobro. E, čekaj sad. Sad čekaj, ne. Gotovo je, maks je. Sad gledaj. Sad je na maks, gledaj sad ovo. Jebem ti miša, vidi ovo. Ajde maksaj ga, skroz, na sve kupi. Imamo skoro 15.000 kola, samo maksaj. Ajde. Ma maksaj to miša ti maloga, to mi reci Jakove. Ajde maksaj ga, ajde. To. Idemo na maks. I otvorit ćeš ovaj kuću, možda dobijemo. E, faliće, ja sam zabio. Pa kak ćeš ga probati, još ga nismo na maks, ali otvori kutije, čekaj, di smo, tu smo. Otvori ove pet kutija su. Čekaj, nemoj se odmah otvorit. Otvori. Da vidim koliko... Ne! Dobili smo gadget za Daryla. Ne laži. Pa ljudi moji, šta sam ja sve dobio. Hajde, otvori. Dobio sam gadget i odmah mi je smanjilo... Čekaj, polako, otvori sve. Sve ih otvori. Ma sve ih otvori. Mislim, još će mi još na kraju falit. Glow. Dobili smo još nešto, otvori. Gadget za Taru. Pa sunce li ti tvoje? Zbog tog gadgeta, šniteri moji, ja ću morat kupit kutiju. Ja ću sad morat kupit kutiju. Jakove. Čekaj, hoćemo... Ne. Big box ili... Big box, ja mislim da nam... To nam je dovoljno, Jakove, to će... Otvori to. Ma ne! Pa što ti je? Ne, stani. Što ćeš mega box? Jakove, nemoj. Aj, kupi big box, može. Doće nam biti dovoljno. Ajde, otvori. Ako će falit, kupit ćemo još jedan. Biće jeftinije. Gore, to kupi. Još jedan. To kupi. Tako je. O, ne laži da smo dobili star power i za Rosu.
Pa ja ne znam. Čekaj, ne više, kupoj si normalan čovječe. Čekaj, sad idemo u brawlere. Znači, u brawlere idemo. Još nam fali! A štiteri moji, ja ću sam sebe zadavit. Zato što smo dobili star pa... Ma... Kupimo i to je na kraju 10 gemova smo u minus. Možda forma. A dobro, nema veze, evo ga. I sad ga upgrade jakove, sad na max mišati maloga. Ma solgo na max tovi! Ne, pa je... Odi tamo i na max. Odi dole. Dole, tu, i max, bam. To je to, štiteri moji, uspjeli smo ga na max stavit, znači, sad će ga Jakov isprobat, da vidi kako funkcionira ovaj brawler. Znači, ja neću igrat, ja ću snimit video kada ga prvi put igram, a sad će ga Jakov igrat. Jakove. Jo, vi kak je dobar. Jo, koliki range ima. Jo, vidi, Jakove, ajde. I ubi bossa. Ma bossa ubi! Ma ubit će! Šalim se, neće. E, ajde, ultaj. Tamo ultaj, ultaj tamo gore. Gore tamo ultaj. Da vidimo kak će izgledat. Shift. Au! Sve ih posložio. Prejak brawler. Kak ti se sviđa? Ajde, reći kak ti se sviđa brawler. Dobar. Jel dobar? Super, meni je super. Iskreno, meni je brutalan. Pa štiteri moji, jako je da će isprobao Gela, sad ćemo vidjeti šta nam sve to fali u Brawl Starsu, znači da vidimo koji nam to star poweri fale, znači fali nam star power za Shelly, 2 komada, znači broj jakove, znači fali nam 2, ovo tu imamo, fali nam još jedan ovdje, fali nam jedan ovdje, ali imamo star power, fali nam jedan ovdje, fali jedan ovdje, ali dobro, većinom imamo, znači fali nam iza, ajmo baš koji nam baš fale. Jedan nam fali ovdje, za Shelly, fali za 8-bita, jedan, znači 2 komada, fali nam za Daryla, fali nam za Jackie, fali nam za Taru, fali nam za Ginnya, i fali nam za novog brawlera, znači, uglavnom štiteri moji, namaksali smo novog brawlera, ako želite vidjeti video kak igram sa tim novim brawlerom, kako ga maksamo, napišite to dolje u komentaru, nemojte zaboraviti lajkat video, zapratiti Jakova na Instagramu, ja se nadam da ste uživali, mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate, pa čekaj ja da kažem, evo ovo meni prekne, ja se nadam da ste uživali, a mi se vidimo u sljedećemu, do tada, veliki, ma onda dođi sa mnom, aj dođi sa mnom, tu dođi bliže mikrofonu, a do tada veliki. Pozdrav.